Škola za specijalno obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi svoj razvojni put započela je sa verom svega 12 nastavnika i njihovom željom i ambicijom da svojim učenicima obezbedi adekvatno obrazovanje i vaspitanje. Danas, kada ova obrazovna ustanova obeležava čak pola veka postojanja, ona broji 35 nastavnika i čak 20 odeljenja. Sve što se može sanjati, može se i ostvariti. U ovoj školi verujemo da granice možemo svaki dan pomerati, a cilj nam je da stalno pronalazimo načine koji će doprineti da deca u ovoj školi spoznaju osjećaj radosti i zadovoljstva. Iza svega onoga što danas ova škola jeste stoji mnogo lepih i manje lepih trenutaka, teških i onih manje teških momenata. I zato je isto i potrebna konstantna podrška kakvu svakako pruža kako lokalna samouprava, tako i pojedinci, ali i državne ustanove i ministarstva. Često pretrpam problemima, obavezama, sednem u auto i nađem vreme i trenutke da kad ulazim sretnem osmehe, lepe pozdrave i dođem i popijem jednu kafu u Anton Skalu, malo se oporim i vratim se na svoj posao. Deca zaposleni imaju pravo da sanjaju svoje snove, a mi smo tu da se snovi ostvaruju. Naglašavamo da podržavamo viziju zaposlenih u školi o budućem radu, da škola bude podsticajna sredina za učenje i život, da uslovi za život i rad u njenom okrilju budu usklađeni sa potrebama i interesovanjima učenika i vremenom u kome žive, da se u školi uvažavaju različitosti, razvija samostalnost, ali i briga o sebi i drugima, da nastavnici i kompletno osoblje škole budu kreativna podrška svim učenicima u njihovom školovanju na putu do budućnosti koja im ide u susret. Ovi ljudi uvek se trude da budu korak do Boga, korak do one ogromne ljubavi koja nadahnjuje, koja pleni i kojom se ide dalje. Posvećenost i angažovanje kadra škole je zaista impresivno, ali zaista. I želela bih da iskažem svoje divljenje, svoju zapanjenost i zahvalnost za tako jedan naporan rad, za kontinuirano profesionalno usavršavanje kolega, njihovu kreativnost. Kod svih zaposlenih zaista jedna velika ljubav, jedna velika predanost, jedno razumevanje. I kod roditelja, videli smo i u ovom filmu, jedna zahvalnost na svemu onome što njihova deca dobijaju i mogu da dobiju u ovoj i sličnim školama. I u godinama koje dolaze, nastavnici, defektolozi, stručni saradnici i svi zaposleni trudit će se da ova škola pruži deci najbolje uslove, a svakako će biti ono što su bili i do sada. Mesto ljubavi, vere i nade.